kad gledaš vezni red kaj duka sad, misliš li da bi potencijalno da dođe ponuda, da imaš priliku vratiti se tamo, da bi bio pojačanje, da bi mogao pokriti bilo koju polivalentnu poziciju u veznoj liniji koju pokrivaš sad u ovom trenutku u Hajduku? Pa sad možda će izgledati umišljeno, ali mislim da mogu pomoći. Mislim da mogu pomoći i jednog dana sigurno se vidi opet u Hajduku, ali opet jedno su želje, drugo su mogućnosti, tako da nikad ne znaš šta će ti život donijeti u budućnosti, tako da to su moje želje, ali sad, hoće li se stvar, neće, vidit ćemo.